Interesantno je da sutra, dok ćemo mi biti u Briselu, održavaće se Savet za evropske integracije Vlade Republike Srbije, a neposredno posle toga, dok mi budemo u zgradi Evropske komisije, i specijalna sednica Vlade Republike Srbije, gde očekujemo važne odluke. Važne odluke o sledećim koracima naše zemlje ka Evropi. I evo još jednog simbola. Dok vlada odlučuje o sledećim koracima, mi smo već u Briselu. Mi smo već prisutni i moći ćemo da pitamo naše kolege o sledećim koracima koje ćemo zajedno preduzeti.